Na ekranu naslov filma, kad učiteljica ode na 3 minute. U učionici 15 učenika i učenica sjede za klupama, a neki i na klupama. Pa učiteljica je rekla da nismo ništa napravili, da je to tek ideja. Pa što bi sad trebalo? Pa onako kako je rekla, trebamo napisati sinopsis pa scenarij. Pa glumili smo i to kako smo zamislili. Da, ali ona želi da to napišemo. Ma bez veze, samo možemo snimiti i gotovo. Da, ali nemamo priču, ono što smo napravili na grupi, to se treba razraditi. Ma, meni je to onako bez veze. Kako ste to zamislili da ja budem izdajca? Pa kad jesi? Ne, nisam, baš ti bezobrazna. Ideja ti je onako glupa. Ti si bezobrazna i moja ideja nije glupa. Nije glupa, osveta učiteljima. Da, osveta učiteljima. Učiteljica ti je lijepo rekla da trebamo smisliti za što se osvećujemo. Pa jesmo. Ma šta jesmo? Postoje zbog ispita. Da, učiteljica ima miljenike, dajemo bolje ucijene. Meni je ideja baš super, već znamo tko će biti miljenik. Ja nisam miljenica, to što vi ne učite nije moj problem. Šta ti znaš šta ja njima radim? Stvarno, šta se ti hvališ, ti znam da si miljenica. Dosta! Daj šuti ti! Pa šta govorite, verujem su me snimali cijeli film, a mi nemamo niti ideju. Ako ovako nastavimo, nikad nećemo snimati film. Da, samo se kodimo. Ma ja više niš ne kužim. Po meni najbolja ideja ono za miljenika. A po meni je najbolje da promijenimo temu. Odmah rekla da snimamo film o životinjama. Babe! Ti te tvoje životinje, dosta mi je više. Pa da, one su barem zanimljive. Ja definitivno predlažem hororac. Kako ćemo snimiti hororac? Super, sad sve opet iz početka. To si nema smo već prošle. Učiteljica je rekla da ideja nije dovoljna, da to je početak. Sad trebamo napraviti scenarij sinopsis. Kad je meni to dosadno, ja bih kod nas snimila. Ali da, ali šta? Pa to što smo rekli, osvetu učiteljima. Ali nemamo priču! Ma kako nemamo? Rekli smo da ćemo se osvetiti učitelju. Da, ali za šta? I kako? Pa šta ja znam? E pa vidi da ne znaš. Ona bi htjela da se mi složimo i dogovorimo i da smo spremni uložiti trud i vrijeme. Ali mi nismo spremni uložiti trud i vrijeme. Šta ćeš, takvi smo? Nema takvi smo. Upisali smo se na MEP-u da bi radili film, a ne da bi okolišali kakvi smo. Ma, sad ću doći u štezaj kada vidi da nismo napravili ništa od prošlog puta. Pa da, ali snimit ćemo film samo ako se svi slažu. Neka digne ruku tko je za. Samo malo! Da nisam za, ne bi bio! To ćemo tako. Kad smo sad svi lijepo dobri surađivati, možemo krenuti snimati film. Ali šta? Tko glasa za... Ljudi, imam sinopsis. Kako imaš sinopsis? Jako ove moji su se uspjeli dogovoriti ovi naši petaši. Učiteljice, mislim nikako ne možemo dogovoriti. Da, kako došli stalno se prepijemo. Ali mislim da ima sinopsis. Kako? Pa... Daj, molim te. Pa i nisu se baš dogovorili, ali mislim da imamo film. Kako imamo? Kako? Pa snimao sam sve. Ludo. To je dokumentarac. Tako je. Genijalno. Stop. Kraj filma.